Na Međunarodnom kongresu urgentne medicine u Pirotu biće organizovano oko 40 predavanja i radionica iz ove oblasti zdravstva. Učestvovaće oko 250 stručnjaka iz nekoliko zemalja. Svečano otvaranje je u četvrtak u 18 sati u hotelu Ana Lux. Pre samog kongresa od 10 sati ujutru 23. se održava radionica urgentni ultrazvuk u traumi. 24. kao što sam rekla i 25. biće već veliki broj predavanja, biće radionice sa praktičnom obukom, što vrlo znači našim učesnicima kongresa, kako lekarima, tako i tehničarima, jer ono što vidiš zapamtiš, ali tek ono što uradiš naučiš. Cilj ovog skupa je da lekari na jednom mestu čuju novine i dileme koje su aktuelne u radu u različitim modelima organizacije sistema urgentne medicine. Od trenutka kada se nešto desi na ulici ili u kući, pa do onog definitivnog lečenja, taj ceo proces predstavlja jedan niz događaja i ukoliko nema saradnje među nama, onda je veliki problem pre svega za pacijente, a onda naravno i za nas. Nadam se da će ovaj kongres, kao i svi kongresi koje organizuje medicinska struka, izneti najnovija saznanja ovom prilikom iz oblasti urgentne medicine, a sigurno će biti prilike i da se usvoje određene smernice koje su itekako potrebne urgentnoj medicini. Organizatori kongresa su Društvo lekara urgentne medicine Srbije, Služba hitne medicinske pomoći Pirotskog doma zdravlja i Centar za hitnu medicinsku pomoć iz Sofije. To je strukovno udruženje koje u svom sazivu ima i lekare, sestre i tehničare, znači svih oblasti koji se bave urgentnim stanjima, i ono što je jako bitno da napomenemo, to je bavimo se, znači obuhvatamo ljude koji su u prehospitalnom delu, znači u onom delu pruženja urgentne medicine, odnosno hitne pomoći, zbrinjavanja urgentnih stanja i tog vanbolničkog dela i svih onih ljudi koji u bolnicama rade, koji se bave urgentnim stanjima, znači i svih oblasti medicine. Pored toga što imamo ideje i to, nama treba neka i podrška, i to sam znao da će na naše može i da li hoćete da se odgovori hoćemo i koliko možemo pomoći ćemo. Zato im se stvarno zahvaljujem. Zahvaljujem se i Srpskom lekarskom društvu podružnice Pirot. Kongres su podržale brojne zdravstvene ustanove i organizacije, Ministarstvo zdravlja Srbije, kompanija Tigar Tires i grad Pirot, koji prema rečima pomoćnika gradonačelnika polako postaje i centar kongresnog turizma. Višestruki benefiti za grad Pirot, počevo od toga da je ovo dobra promocija za sam grad i za kapacitete i potencijale koje grad Pirot ima, a takođe i benefit za sve zdravstvene radnike, počeo od medicinskih sestara preko lekara i farmaceuta koji se bave urgentnim stanjima i urgentnom patologijom. Ovaj skup je uvod u obeležavanje 27. maja Međunarodnog dana urgentne medicine koji će obeležiti i Pirotska služba hitne pomoći. Ovo je drugi međunarodni kongres u oblasti medicine koji se u poslednjih nekoliko godina održava u Pirotu.